situaciju i to je to, nema šta. To je šta. Prvo je Sara. Na Sari na Megdan, potencijalno Rudar, Đorđević, Miroslav, Divna, Sanja, i Mina. Četvrta se odnosi. Dakle, jedno od vas četiri. Svi ukucajte na YouTube-u situacija za moje oči. Ide na Megdan ovom gospodinu Janjišu. Da li će to biti Milica, Divna, Sanja ili Mina? Zadrugari su u šoku. Da, da. Strašno počini. Toliko su se čudovili. Izvini, pardon, Saro, molim. Da, pošto je Janjiš ustao, ja sam malo komunikacija. Sari koji ide na Megdan, naravno. Jasno. Ova greška, izvinjam se, ali ste razumeli. Dakle, vidim, niko ne veruje. Prva takmičarka koja može da sedne, da odahne još malo, jeste Divna, Sanja ili Mina idu na Megdan. Sari, mislim da će ovo biti kako god izuzetno zanimljiv dvoboj. Sljedeća takmičarka koja može da sedne jeste Sanja. Mina ili Divna, jedna od vas dve. Ide u izolaciju i bit će kako god, bit će izuzetno zanimljiv dvoboj. Šta god. A definitivno na Megdan Sari odlazi Divna. Dakle, od ovog trenutka otvaramo linije za glasanje. Glasate ili za Minu ili za Saru. Do sutra uveče kada će igra odlučiti koja će oduplirati glasove. Znate pravila koju izolaciji...